ko hoće da uđe u fudbal, on mora da uđe poslovno, profesionalno i tako da ga vodi. Pare da se, ne smu da se troše, nego se moraju investirati. Da, ali jako važno, naravno, ljudi koji su oko vas. A u Engleskoj su ljudi koji razumiju fudbal, vole fudbal i pretpostavljam da je zato to specifično bilo oko žene. Jeste, pa i ljudi su, karakterni su ljudi, znate, i nema šta, ja nikad neću zaboraviti. Oni su, kad dođe na utakmicu, 90 minuta pevali Milan, there is only one Milan, Milan, we love you. Engleska je zato specifična, zato što ceo grad stoji iza kluba. Kada klub pobeđuje, ljudi su srećni, bolje rade, ekonomija cveta, bukvalno fudbalski klub pospešuje jako ekonomiju grada. I pokažu to. Da. Jako lepo pokazu to. Pa čak i gradonačelnik, tamo su lordovi gradonačelnici, i oni su isto na svakoj utakmici dođe se tu.